Ja se možda malo i ponavljam kad obilazimo neke radove, ali to je iz razloga što želim da ljudi dobro upamte da ono što obećamo i sve što obećamo izvršimo. Dakle, ovde je bilo obećanje ljudima iz Poljske Ožane da ćemo srediti puteve i evo, izvršavamo svoje obećanje. Ovo je stari drum prema, da bi ljudi imali lakšu orijentaciju prema bazenu Lovac, dužine negde 550 i više metara i sredit ćemo sutra u toku sutrašnjeg dana još jednu značajnu ulicu na ulazu u Poljsku Ožanu, takozvan Alačev put i mislim da će građani biti prezadovoljni. Ono što želim da najavim meštanima Poljske Ožane je da ćemo sledeće godine pokušati, to ne obećujem, ali mislim da ćemo uraditi, da sredimo kompletnu ulicu koja je degradirana zbog izgradnja kanalizacione mreže, a to je od skretanja za Poljsku Ožanu do izlaza iz Poljske Ožane za Trnjanu, to je negde oko 3 km, za to je potrebno oko 30 miliona dinara i mislim da ćemo naći ta sredstva za sledeću budžetsku godinu. I ono što sam izjavio u Krupcu, da će svi sokaci biti asfaltirani u Krupcu, bit će svi sokaci asfaltirani u Poljskoj Ožani samo polako, zato što želimo da sela na kružnom putu dovedemo sa infrastrukturom do nivoa gradskih naselja, jer je to jedini put da ljudi u selu ne osjećaju se zapostavljenim i da znaju da grad brine o njim. Vrednost radova negde ovde je oko 5,5 miliona dinara, a za Alačev put koliko je? Oko miliona i pol, znači negde oko 7 miliona dinara u Poljskoj Ožani. Da ne pomenjem ovom prilikom da smo mnoge putne pravce u selima već uradili i obići ćemo uskoro još jedan putni pravac sa vama kada on bude asfaltiran. Tako da mislim da je ova građevinska sezona uspešna, a čeka nas još dosta posla, iako smo zakoračili u oktobar mesec. Upravo smo sada razgovarali sa izvođačem radova, potvrdio nam je da će sve rokove ispuniti. I ono što lično mogu da kažem kada vidim ovaj kvalitet asfalta, mogu da kažem da sam prezadovoljan kvalitetom asfalta i da će se to pokazati sigurno u toku eksploatacije. Kao što vidite, pirotska firma Drumovi AD izvodi, što još jedna nije beznačajno, nije ni previše značajno, ali ja mislim da je to dobro da naši ljudi rade i da iz sredstava koje mi izdvajamo za infrastrukturu primaju zarade i ostvaraju prihod.